I onda reče Bog da se sluša Božja reč i da se ono što ne želiš sebi ne radi ni drugome. Tako da Bog je rekao da ljubimo jedni druge, da smo braća i sestre i da treba jedni drugi da ljubimo, volimo, pazimo i tako. Tako da ljubav je nešto najlepše što nam je dragi Bog dao. Slušate vi. Brko, ne spavaj dok pričam. Tako da treba da ljubite jedni druge, da pomažete nemoćnim. I tako, dragi Bog u Bibliji kaže, ova Biblija koja je poklon sa Svete Gore, stara je 333 godine. Zahvaljujem se ovim povodom monosima iz manastira Lepa Moni i Harlampiju monahu na ovom poklonu divnom. Kaže, dragi Bog, da budemo krotki, smerni, da ne lažemo, ne krademo, ne ljubimo tuđe, da ne želimo tuđe, da drugom ne činimo zlo, poštujemo jedni druge i volimo. Jednostavno da budemo Božje deca. Tako da, ti si jedina, ti slušaš, ja vidim, ti to i razumeš, samo moglo bi malo smanjiš da jedeš ovaj ptice i golubove. Sva sreće, pa Gigi previše ti ljubavi šalje, pa nju ne smeš da pojedeš. Na brku utiče ova Biblija, brka se prevrće u snu. Mimi ne sluša Bibliju. Giga, ali ti slušaš Bibliju? Giga, slušaš li ti Bibliju, Mićo? Ja ti čitam Bibliju, evo ako kaže. Na gori Sinajskoj, kaže Bog, ljubi bližnjeg svoga, kao što ljubiš samog sebe. Tako beže. E, tako beže, evo. Tako da, mačke i golubice moja i sve životinje i svi ljudi i svi neljudi i sve životinje i sve u kosmosu treba jednostavno da živi u ljubavi i harmoniji. E tako, brko, slušaš ti brko. Ne spavaj dok pričam. Tako da, eto tako Biblija kaže. Volite jedni druge.